ja dolazim na trening, tu oni se kucaju, tu vatuju, tu ovako, onako, brzi lete. Ja rekao, a u bok te, di sam ja došao? Tako idem ja možda kući. Nadu sam mamu i tatu da im kažem da, da sam potpisao da možemo kupiti konja. Ovaj momak je stvarno neverovatan. Kako on igra i šta radi i kako to radi sa loptom i kako mu neko ide, znači sve mu ide od ruke. Znači ono kao gledaš, igraš protiv njega i kažeš, brate, je li moguće postoji ovakav momak, gde ste ga našli, znaš ono kao neverovatan. Kad sam došao u Ameriku, vidio sam nešto da mogu da im dam, sad da ponudim, ali to je možda neka ta raznovrsnost. Nisam najbolji u tome, ali mogu to mogu svašta da uradim. Je neverovatan, jedan u 100 godina. Taj talenat koji ima u prstima, ja to nisam nikada vidio. To je nešto jako malo, a to malo jako puno. To je prava rečenica, ako ste me razumeli. I ja sad kad gledam Nikolu, ja kažem, kako? Znaš da ja nikad u životu nisam zakucao. A igrao sam 15 godina, ono, profesionalno sam igrao, zarađivao sam pare, ja nisam zakucao. Kapiraš, evo meni tako deluješ sa zemlje, onako, balagana, ba ne, dođi ste malo da se šalim s vama. I ti ne možeš da ne voliš Nikolu Jokića, znaš, ne možeš da ga gledaš onako i samo, joj, čekaj, sad će da padne, sad će da polomi, ono, ja samo da ne padne, o, čovjek, ubica. Mislim da su oni svi videli nešto u meni, a da ja to nisam teo da prihvatim i da ja to nisam možda video, a da oni su teli da me probude na neki način. Zovu me Joker, sad ne znam ja šta im to znači, da sam smešan ili šta sam. Da, a dobro je. Prijatelj koji drži tu konje, dobio je trku, mislim, trener mu trenira konja i onda dobili smo trku, pa obično kad se dobio trku mora se počasti. Po njemu je dobila i štala ime i po njemu je, on je prvi konj koga smo kupili, tako da je i on je muzimac i porodice i štale i svega i svih nas. I lubenice voli, i smoki. I čips? Ne. Nema već, pa jedno ne malo i grane, kad im je dosim čapaju oni sve. Pa eto, zahvaljujem se, Dragiš, od srca. Da, sam kažem, nemoj ti se, evo, ti su šangarepama, vi se zahvalite i slobodni ste. Ajmo po konja. Ajmo, vama ćemo. Znam da skoči visoko. Nikola, kad skoči, ode, nema ga pola sata. I onda, zato nećemo da pričamo, ostavi nas, ode i šta ćemo mi onda, bez njega, ono. I onda smo rekli, nema o košarci ovde i to je prilike to. To ili zavoliš u momentu, ili ne zavoliš. Tako da, što kažu konjari, proguta konjsku dlaku. Tako ste, evo? Tako je, mora biti. Jel voliš ili ne voliš, mislim da to, moj brat isto, jedan i drugi hoće da vole, ali ne mogu. To ja sam uvijek htio da budem njih dvojica, još kad sam bio mali, kao igrač, onda sam se jednom i šatirao, frizuru sam imao kao, pošto se Nemanja bio i šatirao kad je bio, ne znam koliko godina, pa sam onda ja kad sam krenuo u školu, ne znam, treći, četvrti razred, počeo da se i šatiram i ja, pa je tako, nekako sam te uvijek da, pa u to vreme se nosilo ni dugački šorci, onako, pa preko kola, ono i baš jako. Pa sam i ja tako počeo da nosim na pola guzice, što se kaže. Tako da, eto, bio sam stvarno sam ih sebe smatrao za neke, kao ja to želim da budem. Viš, kad sam bio mali, oni su igrali, jedan igrao Spartak, jedan bi igrao Hemoformu. Ja sam jedva čekao i da odem i kod njih, samo da ih... Samo da budem s njima, samo i svugde su me vodili i eto, stvarno,
mislim ko braća. Can you tell now more people are starting to recognize your brother? Can you go around town, do people know who he is? Yeah, this year they started recognizing him more, yeah, definitely, yeah, definitely. So you cannot send him to the grocery store by himself, can you? He doesn't go to the grocery store. Job. We are his boy. Ispostavilo se njihovo neko loše iskustvo i loš put, da kažem, je meni nekako pokazao pravi put. Evo, čujete šta se Eva kaže. Kad sam bio mali, da, bio sam debeljuce. Bio sam debeljuce do prošle godine i eto, sad sam se nešto popravio ovih dana. Volao sam svašta da jedem i nisam odbio baš ništa. U to vreme sam stvarno jeo neke stvari koje su, eto, možda neke naše tradicije, sve te kolače, sve to nasuvo i sve i paprikaš i sve to nešto što se pravi, žuta supa bez malo masti, malo više masti, nije žuta, tako da mislim da sam eto i taj neki period naučio nešto i eto i neku našu tradiciju, što mi eto drago mi sad zbog toga. Sve u životu je važno. Nema veze. Imaš sreće, nemaš sreće. Ja mogu sam da pročitam novine tog dana, ostao bi bez milion dobri stvari koje su se desile kad je on u pitanju. Da ja nisam čitao tog dana novine i to uradio, što nije uopšte praksa, on ne bi bio NBA igrač. Ne All-Star, ne bi bio NBA igrač uopšte. Jer mi što drugim putem. Zvezda, Partizan, Kaljenje, ovo, ono i tako dalje. To je momak 18 godina, ko će to znati, da li sam ja talentovan ili nisam, ali prve dve utakmice smo, jednu smo valjda igrali jako egal sa Partizanom, a drugu smo valjda pobedili Hemofarm ili tako nešto bilo. Ja sam imao eto neke velike, velike brojke i po Miškove priči, Miško Režnatović, da je on čitao novine i da je on eto, kroz novine saznao za mene. Malo kilograma viška, uopšte nije bila jasno izražena mišićna struktura, dakle izgledao je kao jedan klinac koji se bavi košarkom rekreativno. Posao je takav da, kakav god da dobijemo materijal, mi se trudimo da uradimo ono što bolje. Kao mala tajna, našli samo da ne pokvarimo previše. Tako da, u tom kontekstu, bilo je stvari dosta se radi, ali uvek je to, da ne odemo mnogo sada u struku, pre svega da omogućimo da on može da pokaže ono što jeste. Da omogućimo da može da traje tih 5 minuta, pola sata, sat ili evo koliko već napravimo neki temelj za evo sve ove godine. Meni je drago što ja kad vidim sebe u njihovom periodu, ja sam bio zdravljiv od njih, ja bucko, jako baš dosta bucko. I onda sam, eto, radio sam fizičko, radio sam tako neke stvari, igrao sam dosta basket, bavio sam se sportom napolju, u ulici, tako da, eto, pomoglo mi je dosta da sam rešao neki kila, ali nije to, ali barem mi je malo pomoglo. Pa pokušavali smo. Znači, angažujemo nutricionista da mu koriguje ishranu, međutim, on da, jede jedan ili dva obroka koje mu je pripisao nutricionista, a onda za doručak pojede kilo bureka i 2 litre Coca-Cola i onda to što je nutricionista radio s dva obroka se sve poništi. Imali su par razgovora sa mnom, ali neuspešnih tada. Tada neuspešnih. Da sam znao tada što sam znam sad, još bi više pio. Naš trener u Megi je rekao da on ne sme da trenira sa prvim timom je nekih mesec dana jer će se povrediti. Prvih mesec dana on je trenirao malo sa strane gde je taj trener radio veoma specifične vežbe za jačanje muskulature kako bi ga uključio u taj normalni trenažni proces.
Nisam mogu stvarno ni jedan sklek i počeo sam i sa ženskim i sa sa nekim glupostima, šta sve nisam radio. Jeste, istina, Nikola nije mogao da uradi ni ženski sklek, ali sada možemo da kažemo on je i krupan i velike poluge i tako dalje, nije da ga branim, ali bolje da nije mogao ženski sklek, ali da je mogao neke druge stvari. Vrlo brzo smo učili i sklekove i muške čak. Od prvi trening, u Vojvodini prvi trening sam se povredio, u Megib sam prvi trening se povredio, u juniorskoj reprezentaciji prvi trening sam se povredio i u Americi prvi trening sam se povredio. Punaček je bio, znaš, imao je, nije imao uopšte izdefinisane mišiće i tako dalje. Međutim, posle drugog treninga, to je bila ideja da taj moj, da taj dečko se tu razvija polako, jer je stvarno fizički bio. Dejan je rekao, kaže, ovi će meni da igra vrlo brzo i to dosta. Treba da desi se. Onda je došao kondicioni trener koji je rekao, vidi ovog moramo da izbacimo, da ga sklonimo sa strane, povredit će se. I kao da radi sa mnom nekih možda mesec dana da bi ušao u taj trening, da može. Pa nije bio u kondiciji. Kažemo, kakve kondicije? Nije bio u kondiciji. Nije bio spreman za profesionalno bavljanje sportom i mi smo toga bili svesni. Kondicioni trener tadašnji Marko Ćosić je odradio sjajan posao sa njim. Jedno mesec dana je radio sa strane samo na fizičkoj spremi da bi uopšte bio sposoban da se bavi profesionalno. Sećam se kad je počeo kad je zaigrao na prvim trenizima, bukvalno u prvih, da kažem, nedelju dana su se desila dva, tri peha. Ja sad ću možda izislagati, ali mislim da je bilo jedno izvrtanje nogu, odnosno konkretno skočno zloba, gde je pauzirao jedan, dva dana, ništa strašno, pa onda na sledećem treningu prvom pao, čini mi se, i da su ga nešto leđa zabolela, i posle trećeg treninga u nizu ili trećeg tog polaska, posle jednog, dva spojena se razboleo, na primjer, to je osnovna naša, da kažemo, snaga bila da ja kao jedan šraf tamo, zadužen za neki deo, sam rekao, ljudi, ovo ne ide ovako, on ide sad u boks, pa kad budemo spremni, mi ćemo izaći. Možete da zamislite mene kao trenera kad on najbolji igrač dobije upalu šake od potpisivanja autografa, kako se osjeća u tom momentu. Šta smo radili, tu sad analiza treninga ide, da li je neka nova vežba bila, da li je tegovi hvat, da smo radili tamo u teretani šire šipke, uže šipke, drugačije nešto. U autobusu se držao, jesi nosio torbu, jesi ovo, jesi ono. I na kraju, kad smo sve očistili, došlo smo do zaključka da se on čovjek upalio na potpisivanju. Što opet nije sada pokazatelj njegove, ja bi opet okrenuo, slabosti šake, niti neispisanosti, već obima koji je tada i njegove popularnosti, pa je on morao toliko dugo. To je stvarno trajalo, ja mislim, preko sat vremena. To uopšte nije lako. Ali nije mi žao što se to desilo. Mnogo dece usrećilo svojim potpisivanjem i u principu to je i meni i njemu najbitnije. Da, pauzirao je malo, mislim da je čak nosio longetu par dana, ali kada je mnogo dece učinio srećnim i apsolutno mi nije žao što je preskočio, mislim, sledeću utakmicu. Pre svaku utakmicu pojedem nešto što ne treba da pojedem, stvarno. Da li komadić pice, da li ljubila bi se? Da li komadeći pice, kokice, nešto, samo da je nezdravo protiv uroka. Deki ima taj basket da se igra utorkom, prije povodne igramo se basket 3-3. I to sam jako voleo i tako neke vežbe koje smo imali vije po celoj sali i tako. Bilo je zanimljivih. Zato je bio Deki dobar, zato što uvijek malo našao način da nas opusti. Igra i dan danas. I u principu za razvoj igrača je jedan streetball basket jedna od bitnijih stvari. Nikola je to voleo baš da radi i kad je god bio taj basket, to takmičenje, on je to davao svoja crta. A malo
malo ljudi zna, smo ja i Jokić igrali zajedno u istom timu u te godine u Megi. Tako da je on u tom punktu došao. I bukvalno smo se odmah skontali, ja brate, ja odmah vidio čoveka kako je bote ovaj, izvinite na lošim rečima, ali ovaj momak je stvarno neverovatan. Kako on igra i šta radi. I kako to radi sa loptom i kako mu neko ide, znači sve mu ide od ruke, znači ono kao gledaš, piraš protiv njega i kažeš, brate, je li moguće postoji ovako momo, gde ste ga našli, znači ono kao nevjerovatan. Znači, ja to jedno prijatelja srst koje vodim, imam od ovaj, eto tih dana gde smo zajedno išli da se hranimo zdravo u Pončo i da jedemo ovaj neke palačinke i tako neka punjena bela mesa, što su isto bila jako dobra za moju dijetu. Ovaj, i da je Bobi uvek me vozio kući. I onda kad je otišao, tako mi je bilo krivo. Uvek je bio zadnje. Bože. Bobi i Joka kao tandem su onako izuzetno efikasni na terenu i van terena. Znam da se druže i danas, znam da često igraju i Counter-Strike, ja mislim da igraju zajedno njih nekoliko iz NBA i naših igrača. Brzo su se sprijateljili. Bobi je tada došao onako iz Radničkog iz Kragujevca posle jednog velikog pada u karijeri, gde smo te sezone uspeli da ga podignemo i da ga vratimo na neki pravi put. Te godine smo imali plavo, ne, imali smo roze zelene. Roze, zelene dresove i mogu ti kažem da je bila baš interesantna boja, dobra boja i dobro se slagala sa svim. Prve godine su bili žuti i onda je Maša dobila ulogu dizajnera i onda smo počeli da ličimo na to što smo ličili. Dobili smo roze dresove, apsolutno. Kao i za sve ostalo što je svako zadužen za neki deo, mi smo, to je zadužen neki tamo modni stručnjak i tako treba. Posle smo saznali ko je to, da kažem, koji je taj modni stručnjak. A mene je tada bilo mnogo zanimljivo da muškarci igraju roze dresovima. Ja to nisam mogla zamisliti, to znate kako je u osnovnoj školi. Roze za devojčice, plavo za dečajke i meni je taj spoj nespojiv bio mnogo zanimljiv. Znači, svi se zahvaljamo Maši, koja je sve lijepo organizovala to. Hvala, Maša. Eto, svi napravila brand. U stvari napravila brand. Mi možemo se zezamo, ali eto, svi znaju Megu sad. Neki po dresovima, neki po tome što imaju najviše pikova na draftu. Ali eto, zna se za Megu, eto, za jedan mali, veliki klub koji ovaj radi posao. Da igram, ali ne volim da treniram baš. Mislim, ko voli, niko na svijetu ne voli da trenira. Htio sam i da prestanem i da se vratim, pa su mi razgovarali svi bok sa mnom. Dođu ti dani nekad i sad, kad dođem ovdje pa kad moram da se vratim. Ali tada je bilo onako, dobro, tada sam bio jako mladi. Imao sam i brata pored sebe, ali opet nekako nisam teo da prihvatim ulogu sportiste i profesionalca i to mi se nije svidjelo vjerojatno u tom momentu. Mislim da je to, ako ćeš da budeš taj, da je jedno jako odricanje, jedno jako, tada je vreme bilo 18. rođendana i onda, u stvari žurka, odiš u neko kući i ono, popijete. Mislim, to je bila žurka tada. Tako da eto, to sam propustio. To mi je to možda i najžalio od svega što sam propustio, ali eto. Lopta za Jokića, Jokić preuzima odgovornost, Jokić promašio je, Zvezda je obranila trofej u Kupu Konača. Zvezda je obranila trofej u Kupu Konača, imala je Mega šut za pobjedu. Kada je došao sa 18 godina, kod nas on je želao samo se igra.
Barcelona prati i kažu, spremni smo. Dođu, mi odemo na ručak u Crown Plazu, uzmemo olovku i papir, napravimo prva godina na pozajmicu, ne znam, Fuenlabrada, volko para Megi, ovo, sve. I odemo formalno, formalno da gledamo utakmicu. Dakle, ne da sad kao iz te utakmice, ne, to je dogovoreno. To je najgora utakmica jednog igrača koju sam ja u životu video. On je imao takve faze, ali to mu je bilo ono career high. On zaista nije hteo, evo, ovoliko da se pomeri. Skandal. Pa ta čuvena utakmica protiv mislim da je Cedevita bila protivnik kada je došla Barcelona gleda gde smo mi praktično već imali dogovoren prelazak u Barcelonu. Međutim, jednostavno taj dan mi se nije igralo, on nije htio da šutne na koš. Ja sam i bodrio ga i pokušao da ga kritikom vratim na utakmicu. Da, med Barcelona došla sa ugovorem, ja mislim. I na kraju, eto. A vole njima lošu sad, da? Konkretna situacija sa Barcelonom. Očigledno se tu složile kockice i ispalo je sve kako treba. Iako u tom trenutku nama izgledalo da ništa nije kako treba. A ispostavilo se to najbolja stvar koju radio za sebe u životu, zato što bi verovatno otišao u Barcelonu, a ne bi završio u Denveru. Barcelona je njega htjela da potpiše i pored te utakmice, naravno nisu oni njega gledali samo na jednoj utakmici, oni su znali o kakvom talentu se radi i koji šta je, međutim Miško jednostavno nije hteo posle te utakmice da završi taj deal i kao i mnogo puta osetio je s razlogom, znači osetio je šta treba da radi i posle toga se javio Denver i sve ostalo znate šta se desi. Sudbina je čudna. Nijedan, užas. Ja ih vidim, ljudi dogovorili su se, a sad su se pokolebali. Pritom, kad se dogovore sa mnom pa se povuku, to je problem za hiljadu stvari u budućnosti. Da je bio Real Madrid, ja bi se pravio lud. Ili neko drugi. Ali ove ljude, ja sam jako dobar sa njima. I gotivim ih, i družimo se, i tako dalje. I mi izlazimo u salu, uzimo kola, ja kažem, vidi, sve mi je jasno. Vrlo vam je teško da sad kao stavite potpis na 5 godina, ovo kao, i decembar je, razumeš, kao cool. Jebo ti imamo vremena, razumeš, kao neko odigra neke 2-3 dobro, vi se osjećate relaksiraniji i tako dalje. Da. Pati to, da će strašno. To me deki te ubiti 100%. Ali imao sam meni loših utakmica, ali tu sam bio baš loš u Megi tu sam najloši. Ne znam, desi se tako nešto, neće ti nešto te... Ne možeš da trčiš, ne možeš ništa. Ni da pogodiš, ni da dodaš. A malo i nećeš. I onda kad se sve spoje, to bude katastrofa. Jednostavno, imao je težak moment gde mislim da u tom trenutku da je sadašnja supruga njegova, Natalija, da je otišla za Ameriku i da njemu se jednostavno ne igralo. On je u jednom trenutku rekao na treningu, deki se meni više ne igra košar. to je onako veli bio šok u tom trenutku, ali sam pokušao da objasnim, shvatio sam šta je razlog, nešto se njemu ne igra, da ne voli više igru i da mu je nešto dosadilo, ne nego. Jednostavno emotivno je bio prazan i onda se onako tu nadovezao odlazak njen, mislim da studije tada, ne mogu da tvrdim da je tačno, mislim da je otišao na studije u Ameriku i njega je to onako dosta pogodilo i trebalo mi je vremena da ga vratim, da glavom bude ponovno na treningu. Tu je prošlo meseci nešto dana izvojao taj Karnišovas i kao mi bi da ga kao da ide pravo u NBA, ja kao, ma daj, kada ide pravo u NBA, najbolje da ide pravo u NBA, evo se rekao da nije realno, bolje da bude malo u Evropi, ne, ja kao, da, to on je mislio da treba u to vreme, malo u Evropi, pa NBA, i onda, eto, da kažem, nekom zajedničkom odlukom, skupili smo sve neke utiske i razmišljanja, i rekli smo, eto, onda ćemo NBA, tako da... Misliš da će fiziku da popravi bolje u Barceloni ili u Denveru? Nema dileme.
Ja kažem, bolje će da popravi u Denveru, nije sporno, samo treba se baviti time. Oni kažu, ne kažem, mi ćemo se bavimo. Ja kažem, okej, okay, a da bi ja znao da ćete vi da se bavite, vi morate da garantujete ugovor 3 plus 1. Što znači, komitment, jebote, razumeš, da otvarate me sutra, moram platiti 3, jebote, razumeš, godine, ja računam. Jer ja nikad ne razmišljam o dobrim stvarima. Dobre stvari ako se desi, šta ima da je, spreman sam odmah. Nego, šta, sad ako on ne, neće da trči, ne ide ovo, neki problemi, nešto i tako dalje. Ja bih ga 3 godine ugovor platiti sve, to je zagarantovana budućnost za njegova finansijska, ja ću posle ga vratiti u Evropu. I oni kao pristanu. To je to. I on ode u Denver. Kako kažu ni ovaj Amerikanci, minor setback for major comeback. E, tako otprilike. Sad ćemo to da prevedemo, što kaže Miroslav Raduljica, na naš maternji. Mali pad za veliki povratak. Da, Raduljica to ima, voli to da prevodimo na srpski. Bio si mi nezdrav i mlad, ali to opet kad nešto odlučiš sam i kada odlučiš to je to, onda samo prebaciš jednostavno neki klik u glavi i pomogneš u stvari sam sebi. No, kad sam otišao za Ameriku, onda je i Strahinja i Miško, onda to je sad to je vrh, idem tamo da budem najbolji što mogu. I eto, od tad je počelo neko, moje neko menjanje. Dolazim na prvi glavni trening, pa oni sve kucaju, to vatuju, ovako, onako, brzi lete. Ja rekao, a bok te, di sam ja došao? Ako idem ja možda kući. Možda sam se nekoj uplašio, ali onda sam shvatio da imam ja više vremena da pokažem i da naučim i da ojačam i da budem brži. Ali eto, vidio sam, u tom momentu sam ja vidio možda nešto što ja mogu tamo da uradim, što oni ne rade. Košarka je kraljica igara u tom smislu i jedan divan, brzi sport gde stvarno um caruje. Nikolu je, da kažem, teško opisati i svesti na jedan epitet, pojam ili kako god. Ali definitivno je on timski igrač. Pa moram da ih usporim. Ne mogu ja s njima, baš malo mnogo su brzi. Ne mogu tako. Umorim se onda brzo. Ovako bolje kad neko oni igraju u mom ritmu. Ali to je ostalo stvarno iz Mege, iz utakmice, iz treninga, iz svega, da ja opet igram kako meni odgovara, ne igram kako oni hoću da ja igram, tako da. Jokić je Nikola. Često, praktično svaki naš SMS ili tekstualni razgovor se završava ostani Nikola. I stvarno mislim da god on bude Nikola, to će funkcionisati ovako kao što do sada, kao u snovima, eto da tako kažem. Ja lipo sam verovao da Nikola može da bude jako bitan igrač NBA lige, možda sam se nadao čak negdje i All-Staru, ali ovo što on sada radi je stvarno neverovatno. Zašto sam se nadao? Zato što je verovatno najbolji dodavač na svetu sa Virtus visoke pozicije, a možda je jedan najboljih dodavača u istoriji i kad imate neku tako unikatnu veštinu kao što Nikola ima, koja vas razlikuje od ostalih igrača, to vam daje za pravo da se nadate da će taj igrač postati jedan od najboljih na svetu u svojoj poziciji. I to se dešava. Jokić, 8 on the clock, right by his man, and he can really shoot it, but I don't think defense is his calling card. Yeah, but what we always say, once you go for the finesse, watch Noel. Ali stvarno unikatan na taj način kako posmatra, opet ne samo sport, nego i direktno igru ili obrnuto, ne samo igru, nego i uopšte. Ja njega vidim da on tako i život, jer u tim našim nekim onako pričama često se i on vrati na neke osnovne, na konja, na reku, na hipodrom, na neki eto splav, ali ne ovaj splav sa muzikom, nego ono neki privatni kućic u tom smislu. To tako smo nekako rasli,
ja i trener i Denver, nekako smo rasli zajedno. Eto sad smo na nekom nivou gde smo bili u finalu konferencije, što je od jednog gde smo imali 30 pobjeda kad sam došao, ili 33, do finala konferencije za 5 godina. Mislim da je jedna stvarno velika uzbrdica. Ne, u Denveru sigurno ne može da se desi to da kao meni kaže deki, meni se više košarka ne igra. Zato što je Natalija otišla u Ameriku. Chance for the break. Jokić. Oh! Slam dunk mania here in Philly. Mislim da takvi karakteri kao što je Nikola, koji su opušteni, kojima može sve, lagano ćemo to sve, mislim da to svima prija, ne samo menadžerima, mislim da to prija i trenerima, mislim da to prija i saigračima, koliko god to u nekom momentu delovalo neozbiljno. I ja sad kad gledam Nikolu, ja kažem, čekaj, kako? Znaš da ja nikad u životu nisam zakucao. I mean, Larry, if Larry's an inch tall, it never touches his second hand. My ass, that is just... Ja sam kad sam došao u Denver, rekao sam voleo bih da budem Denverom Tim Duncan, koji igrao je cijelo sve svog života, igrao je u San Antoniju, tako bi ja voleo da ako Bog da cijelog života igram u Denveru. Stvari, obećao sam da ću se vratiti u Megu jednu sezonu. To sam išao kopio. Stvari, to je bilo nešto, zezancijama, vratit ću se, kaže, hoćeš, i je rekao, ajde, obećavam. Ali nešto mi se čini možda. Vidjet ćemo. Šalim se, nije do toga. Ako je rekao, on će to i uraditi. To sam ubiđen. Verovatno mnogima to sad izgleda kao onako smešno. Međutim, poznavajući Nikolu, ne bih me čugao da jednu sezonu, kad reši da je dosta, da odigra u Megi. E, to će biti pravi transfer. Nije standardna faca i mislim da je ljudima dosta onih koji treniraju ceo dan, koji žive za košarku, koji su na dopingujem se, sad ću ja gledam utakmice. Znaš, ja mislim da to, ja imam taj stav da to, znaš, to smara. Znaš, treba ti Nikola Jokić. Znaš, treba ti tako neki lik dođe i ono kao odvali ceo svet, prevrne opačke i ode kući i jaše konje, kao boli me ovo, s kim igram? Kao, molim? Pa vi ste ovde došli zbog mene, ne ja zbog vas. Znaš kao, ja se ovde igram, a vi gledate kako se ja igram. Ja mislim da on je životu tako. Znaš, ne možeš ti da budeš mnogo različit od, znaš, kako si privatno i kako si na terenu. Sećam se, počeo je tek, sedeli smo sa strane i neka akcija išla i u jednom trenutku jasno je bilo da mi sa strane vidimo šta će onda uradi, iako je svi na terenu su mislili da će uradi nešto, mi smo mislili i videli šta će drugo da uradi, a on je uradio treće. I tek kad je uradio treće, onda mi kao, da, moglo i to. Tako da, eto, to je on. Talenat s ovih prostora je stvarno neverovatan, iz male zemlje kao što je Srbija, da toliko igrača od NBA ligu, to je prosto neverovatno, ali ovde ljudi vole sport i ja verujem da će u narednim godinama biti deca koje će završavati NBA ligu. Mi srpski igrači, pa ne samo srpski, nego i svi nas, da kažem, s ovih prostora, donosimo tamo je neku poznavanje, znamo da igramo. Mi znamo bilo koje pozicije gde nas staviš, mi znamo šta treba da se uradi. Mislim da smo jako naučeni, jako dobro. Sad, da li je to ta srpska, jugoslovenska spora, škola, košarka, ja stvarno nemam pojma. Ali mislim da znamo da igramo, imamo neku lucidnost, imamo neko, to je nešto jako malo, a to malo jako puno. To je prava rečenica. Ako ste me razumeli. Drago mi je što, ja sad zvučimo žal glupavo ili bezobrazno, ali drago mi je što mi Barcelona nije bila suđena. Zato što u Denveru sam našao, eto, peta, šesta godina koja je, našao sam neki dom i gde su me tamo stvarno prihvatili kao
kao svoga, tako da opet neka odluka mog tima koja je dovela do nečeg stvarno velikog. Ali sad okako NBA objavili su da počinje ipak 20. decembra, oni će vrlo brzo morati da idu. Ja mislim da će on nekog 25. novembra već trebati da ide tamo. Po tvoje ime? Ali odgovaram u to jer će brže se završiti sledeće godine u normalno vreme i stići će na ovaj konjičku sezonu celu sledeće godine. To, da, ja sam nešto čuo s ocem, kaže dobro sređe, moramo i ovaj hipodrom. Dobro je da ima tu ljubav, što da ne. Svako voli po nešto. Pa dobro, ali onda si nešto u taj grad, kad se bereš. Voda? Ne nešto. To življava. Odlično. Zato ja volim doći ovde. Ovde me niko nikad ne pita za košarku. Jedno ste evo nekad. Pošto u nje. Ja pitam za košarkašiću, uglavnom. Ovdje će Nikola jednu. Neće naći. Znate. Svakih i divana ima. On i dalje voli svoju porodicu, svoje prijatelje, voli svoj Sombor, voli konje, uživa u jednostavnim stvarima i drago mi je što se s te strane nije promenio. Da, moj kum uvijek kaže da sam utjek na terenu i da sam prevarant, ali nije on baš mnogo tu pogrešio. Ali nije tako, ali možda i nije toliko pogrešio sad. Vi odlučite kako ćete da shvatite to. A šta je Miško rekao? Naravno, ja sam mnogo njegovih utakmica gledao i video sam milion nekih situacija u kojima se to pokazalo jednostavno. Nije bilo takvih igrača ni ranije, a bojim se da ih dugo neće ni biti.